ova sedmica ili ova tačka dnevnog reda trebala da bude jedna u nizu nekih tačaka oko kojih se usled nekih tehničkih problema vrše neke izmene zakona. Međutim, to bi tako možda bilo da mi živimo u Švajcarskoj ili Švedskoj, pa dođe ministar, kaže, eto ljudi, sve je do sada bilo u redu, ovo smo probali da poboljšamo, ali nismo uspeli, šta da radimo, moramo da produžimo rok za još nekoliko meseci i mi onda kažemo, pa dobro, pošto je to, da kažem, verujemo u dobru nameru i te vlade i tog ministra i onda prosto kažemo, ajde da pružimo još jednu šansu. Nažalost, mi bi bili politički naivni da verujemo u tako nešto. I mi moramo ovaj potez Demokratske stranke i njenog ministra posmatrati u širem kontekstu. A širi kontekst je za nijansu drugačiji nego u Švedskoj. Ovo je zemlja u kojoj je na zahtev jedne opozicione poslaničke grupe raspravljena o smeni jednog drugog ministra, pošto vladajuća većina nije imala većinu, nikada to nije došlo na glasanje. To je antidemokratski. Ovo je zemlja u kojoj se grupa stranaka na vlasti zove za Evropsku Srbiju, koja nije dobila status kandidata, ali niko i nema nameru da pokaže odgovornost ka tom potezu, nego je prvo bilo, pa dobro, nema veze, bit će i u martu, a pošto neće biti ni u martu, onda je Evropa u stvari tražila od nas da priznamo Kosovo, a pošto ni Evropa nije tražila da prizna Kosovo, onda je to u stvari zato što je opozicija lobirala protiv dobijanja statusa kandidata. To se sve desilo u nekoliko dana. Dalje, pitanje, i kada se od nas očekuje da verujemo ili da sa nekakvim razumevanjem priđemo nekom zahtevu vladajućih stranaka, onda mora biti jasno da mi to ne posmatramo kao ličnu stvar i da sada vi kažete, evo, ja nisam ništa uradio. Nemojte od nas tražiti da mi cenimo da li ste nešto uradili ili ne. Na svaku vašu mi ćemo dati 5 primera koje niste dobro uradili. Evo vam jedan, šta je sa bošnjačkim nacionalnim većem? Znači, i tako, ali to je normalno jer smo mi opozicija, vi ste vlast i tako dalje. Rezultat toga ćete videti na izborima. Što ih više odlažete, rezultat po vas će biti gori. Ali to je naš stav. Vaš je verovatno neki drugi. Ono što bih ja hteo da kažem, to je da je za nas ključno pitanje odgovornosti. I možda ne lične odgovornosti ministra. Zato što mi to, da kažem, nismo, ova skupština po svom poslovniku i po zakonu ne bira ministre zato što veruje da su oni dobri ili loši ljudi. To nije tema u našim odnosima. Tema je politička. I sada, kako mi od vas da očekujemo bilo kakvu odgovornost? Ako odgovornost niste pokazali, ne vi lično, nego vaša vlada, na stotinama drugih slučajeva, kako da mi očekujemo, kako da vi očekujete, sa druge strane, od nas da vam verujemo? Pa vi kažete, evo, da se ovaj birački spisak bude još samo 3 meseca, stari, a onda će da bude neki novi, stići ćemo da ga završimo, a došli ste zato što niste stigli da ga završite, ne vi lično. Te firme koje ste nabrojali, one jesu javno preduzeće, firme, udruženje i tako dalje. Neka ima to i neko privatno, to vidimo, ono se provuče ovako sa strane. Naravno da mi nismo protiv saradnje sa privatnim sektorom. Ali znate što objedinjuje sve te firme koje ste rekli? To je blisko s Demokratskoj stranci. Tako je. To je vrlo, vrlo jasno. I zato postoji jedna druga vrsta odgovornosti koju imate, koja nije lična i ne zavisi od toga da li ste vi dobar čovek ili niste. Vi se na tom mestu nalazite zato što ste bili u određenom trenutku deo nekakve političke stranke. Ta politička stranka je slagala 1000 puta. I zbog toga nemojte očekivati od nas da vam veruje, jer to je pogrešno. To se ne bazira na realnosti. Ko laže, taj krade. Da li ćete vi to uraditi, vidjet ćemo u januaru. Ali nemojte da zaboravite takođe, kada to kažete, da li ćete onda menjati zakon ili ne. Da ste vi deo i vlade koja zakone menja uredbom. Da zašto vi niste potpisali uredbu o matičnim knjigama? Jer zato što ste smatrali i potpisali predlog uredbe, u novinama je pisalo da ste glasali protiv. Lažu, ne lažu, nije važno, vaše su.
I ako lažu, to je stavio neko iz demokratske stranke, da laž protiv vas. I ja razumem vaš gnev ili vašu začuđeno zašto poslanici opozicije diskutuju o vama, ali vi morate razumeti, mi ne diskutujemo o vama lično. Nas to ne zanima, mi nismo ni u kakvim ličnim i privatnim odnosima. Mi kada govorimo o vama, bez obzira što vi kao Božidar Đelić, kao ne znam neko drugi, želite danas da niste član demokratske stranke i njihov predlog, vi to jeste. I morate da delite odgovornosti za postupke predsjednika Teniskog saveza, koji nije bio na glavnom odboru, bio je negde drugde, pa ne može da komentariše šta se tamo govorilo. Morate da nam odgovorite na pitanje zašto nema sednice o Kosovu, zato što ste vi ministar u toj vladi. Morate da nam kažete zašto Srbija nije dobila kandidaturu. I ne treba. Koja je svrha dalje grada ove skupštine, ako je jedan od osnovnih ili osnovni njen cilj bio da dobije kandidaturu? Nismo je dobili. Zašto danas umjesto ovome pitanju mi ne diskutujemo o tome kakav je vladin plan da Srbija dobije kandidaturu? Narodni poslanici, ili... zato što nije na dnevnom redu, kao što diskusija koju stano... prilažete u 6 minuta ima vrlo malo veze sa tačkom dnevnog reda. Ne, ima jako puno veze sa tačkom dnevnog reda. Narodni poslanici, ja vas ne bi prekinula kontekst, da vas podsjetim. Dozvolite da vam odgovorim. Ne, nemam ja namjeru da se molim svađam, da samo da vam odgovorim. Pa ne, nemojte da me prekirate. Narodni poslaniče, moja je obaveza, moj je posao da vas podsjetim kada počnete. Narodni poslaniče, ja vas molim da ne dobacujete i da se samo kontrolišete. Narodni poslaniče, ja s vama ne polemišem. 6 minuta od vremena poslaničke grupe, vrlo sam vas pažljivo slušala i osim u jednoj rečenici gde se govorilo o temi dnevnog reda, ništa drugo što ste rekli nije u vezi sa temom dnevnog reda. Podsjetila sam vas na obavezu da govorite o temi dnevnog reda u trenutku kada ste u okviru svog izlaganja upotrebili argumentaciju zašto nešto nije, drugo nije na dnevnom redu, zato što je ovo što je. Tako da vas molim da, ukoliko želite da se obraćate Narodnoj skupštini, da to činite u skladu sa odredbama Poslovnika Narodne skupštine. Ajde od početka. Ne pada mi na pamet da polemišem sa vama, ali to što vi govorite, govori da uopšte ne slušate ono o čemu ja govorim. Pa to ja sam... Vaša stranka je odlučila da nije dovoljno, i to ima samo veze sa ovim zakonom, da nije dovoljno da nas više laže, obmanjuje, ne ispunjava dogovoreno, nego je odlučila i da se bavi tehnikom sprovođenja izbora. Nas kao opoziciju to plaši, zato što vidimo šta se dešava u drugim poljima rada vaše stranke, to jest vaše vlade. I zbog toga ovo što ja govorim ima isključivo veze sa zakonom o izmeni i zakonu o izbori, o biračkom spisku. I samo o tome ima veze. Zato što je vaš ministar došao i tražio od nas da mu verujemo. Tako je počeo svoj govor. I zbog toga nemate pravo da me prekidate, zato što ja objašnjavam zašto mu ne verujem. A ovaj zakon, ako ste stigli da ga pročitate, u njemu je utkano obećanje da će novi birački spisak jedinstveni biti gotov za 3 meseca. Ja vam kažem da neće. I to ima veze samo s ovim zakonom. I molim vas, nemojte koristiti to što govorim o vašoj stranci da me prekidate i da govorim u ime naše poslaničke grupe. Ja jako dobro znam šta i zašto govorim. I o tome ne možete, pošto ne vređam nikoga lično, ne možete ceniti vi nego građani na izborima. Narodni poslaniče, sad vas drugi put upozoravam da govorite o temi dnevnog reda. Moja obaveza je da pažljivo slušam narodne poslanike i da ih podsjetim kada ne govore o temi dnevnog reda. I to je posao koji ću obavljati uvek i u svakom slučaju, pažljivo slušajući sve narodne poslanike. Da, sada vas molim o temi dnevnog reda. Izvolite. Ja vam kažem, ovo što ste počeli ovim da se bavite, nama govori dve stvari. Prva je da ste potpuno izgubili kompas i da sada niste sigurni da će izbori biti održani na vreme, a da to ne smete javno da kažete, nego ste kao i sve drugo što radite, na jedan podmukao način došli u ovu skupštinu i obezbeđujete se za naredni izbor. Na isti način, kao što preuzimate štampane medije u Srbiji,
kao što ste zaboravili sve obaveze koje smo imali zajedno, a koje su vezane za kandidaturu Srbije i njeno članstvo u Evropskoj uniji, i kao što svaki dan izgovarate laži o tome šta su bili uslovi Evropske unije, čime prikrivate vašu nesposobnost, koja se ogleda i u sprovođenju zakona koji ste sami doneli pre nekoliko meseci, a čije odredbe usled tehničkih i novih stvari niste uspeli da ispunite. To je tačno i vaša odgovornost je ovolika ili onolika, ali ona postoji. Ona postoji. Možda je u ovom slučaju vaša lična mala, ali u slučaju Bošnjačkog nacionalnog veća je nemerljiva. Jer ste radikalizovali odnose u Sandžaku i nastavili da radite ono što je vaš prethodnik radio. Demokratizovali. Zbog svega toga, vi na sve imate pravo. Da nam oduzimate reč, da kupujete sve novine koje postoje u ovoj zemlji, da blokirate sve medije. Ali nemate pravo da tražite da vam verujemo. Zato što vam ne verujemo ništa više. Ništa više. Umesto da ste došli sa jasnim planom, vi ste došli sa tehničkom izmenom zakona koja će vam omogućiti da izbore raspišete onda kada uspostavite kontrolu nad medijima, nad financijama i kada sve nas uspete da sklonite iz javnog života. Ali i tada ćete propasti na izbori. 3 minuta i 30 sekundi u obraćanju i 6 minuta prethodi, 9 minuta i 30 sekundi ukupno od vremena poslaničke grupe. Reč ima narodna